Pančevo je bilo i pre mog početka rada na filmu, tokom moga rada, a misli će biti u buduće ozbiljna lokacija za snimanje filmova. Ovo je tradicija, ovo su ljudi, ovo je ono što filmadžije traže i nalaze u Pančevu. Sve što je trebalo, što je bilo moguće, mi smo dobijali i zato smo se vraćali. Ovde sniman Balkan Express, ovde snimano dosta toga. Tamiški Kej treba malo da se, da kažem, upegla da bi bio u potpunosti iskorišćen i nama za snimanja, a pretpostavljam i Pančevcima za uživanje, jer ovo je predivno.